Zdravo, dragi moji! Napoleon torta je veoma popularna. Ima 10 tankih lisnatih prhih korica i bogata je vanil kremom. Vrlo je po ukusu slična krempiti. Sastojci su jednostavni, ali torta je zahtevna za rad i treba joj posvetiti pažnju i vreme. Pogledajte kako ja to radim. Od sastojaka za pripremu testa za korica je potrebno 750 g mekog brašna, 2 jaja, 150 ml hladne vode, 400 g hladnog margarina, 1 kašika sirćeta, 3 kašike votke. Za fil nam je potrebno 1 litra mlijeka, 4 cijela jaja, 110 g oštrog brašna, 300 g šećera, 30 g vanil šećera, 350 g margarina. Prvo mešam mokre sastojke za testo. 2 jaja mutim viljuškom i u to dodajem kašiku sirćeta, votku, i hladnu vodu. Kod ove torte vrlo je važno da su sastojci hladni. Kada sam ovo umutila, stavit ću u frižider da stoji dok ne pripremim brašno. Sipam malo brašna u vanglu. Margarin sam isekla i stajao je na led neko vreme dok se nije onako baš stegao, skoro da se zamrzao. Sada ću to sve narendati i mešati zajedno sa brašnom. Margarin i brašno, evo, vidjet ćete kako sam to uradila. Sve sam tako rendala i mešala margarin u brašno da ostane što rastresitije, da mi se ne lepi. Evo, ovako izgleda mrvičasto. Ovo radim, mešam, da se što manje margarin topi. Margarin mora biti hladan i to radim što brže mogu. Ovako izgleda. Iz frižidera sam izvadila mešavinu jaja, vode, sirćeta, votke, sipam u brašno i počet ću da sjedinjujem, ali ne mesim klasično kao svako testo, nego ovako pritiskam. Prvo sam ga izmešala i onda sam pritiskala brašno da se sastojci slepe. I to isto ne radim dugo. Gledam u što kraćem vremenskom periodu da to testo sjedinim. Evo ovako izgleda kada sam sjedinila testo. Sada ću da stavim u jednu kesu i odložit ću u frižider od 30 do 60 minuta, zavisi. Testo će dobiti jako lepu čvrstinu.
za to vreme kuvam fil. 4 cela jajeta sam izmutila sa šećerom, 300 grama šećera, 30 grama vanil šećera, dodajem 110 grama oštrog brašna, mleko ću staviti da se greje i klasično ću ukuvati fil u mleku kao puding. Tako. Sada ću ukuvati. Za fil imamo 350 grama margarina. Od tih 350 grama, 50 grama uzimam za fil koji ću staviti, to ću staviti dok je fil vruć. A onih 300 grama ostavljamo kada se fil ohladi da sjedinimo. Evo, fil se lepo ukuvao i u ovako vruće dodajem 50 grama seckanog margarina. Mutiću dok se margarin ne istopi i ostaviću da se potpuno ohladi. Dok se fil bude hladio, ja pripremam korice za tortu. Stavila sam prijanjajuću foliju da se ne stvori korica. Ali već, pošto ima malo margarina u filu, to sprečava stvaranje korice. U svakom slučaju stavila sam prijanjajuću foliju i ostavila fil da se hladi. Testo sam izvadila iz frižidera. Vidite kako ima lepu čvrstinu. Ovo testo delim na 10 delova. Ovako, ovo ću staviti u frižider i vadit ću jednu po jednu kockicu da mi ne bi stajalo na sobnoj temperaturi. Uzela sam pek papir i rastanjiću koliko god mogu. Ja sam uzela meru od jednog kalupa 26 cm. I tako ću izrezati koricu, vidjet ćete. Strpljivo ovo radim. Malo je pipkavo, ali sve se može kad se hoće. Evo, to je ta podloga, dno od kalupa, da kažem. I ja ću sada uzeti radlu. Sa radlom je lakše. Obrezaću okolo lepo da bude ravna ivica. Ove ostatke koje vidite u krug, njih ću zajedno sa ovom koricom ispeći. To je jako potrebno za dekoraciju. Vidjet ćete, rerna se greje na 180 stepeni. Kada se rerna zagreje, ovu pripremljenu koricu stavljam na prevrnuti pleh. Vrlo je važno da se pre pečenja korica izbocka viljuškom da se ne bi naduvala. Pošto je prhko testo, evo vidite, ostala je prilično onako ravna. Krajeve izdvajam u jednu činiju, to ću posle izmrviti.
a korica ostaje besprekorna, fantastična. Tako ću uraditi i sa ostalih 9 delova, da dobijem ukupno 10 ovako tankih korica. Korice su pečene. Pogledajte kako to izgleda divno. Krajevi su spremni. To ću ručno ovako izmrviti. Evo, fantastične su. Fil se ohladio. 300 g margarina sam iseckala da se lepše umuti mikserom i postepeno ću dodavati kašiku po kašiku fila da se što bolje masa sjedini. Evo ovako izgleda. Prvu koricu filujem. Malo sam namazala dole na podlogu fila da se zalepi korica, ali to će se tek pričvrstiti posle drugog, trećeg reda. Sada malo beži, ali bit će sve u redu. Evo ovako, slažem dalje. Otprilike 3 do 4 kašike fila ide na svaku koru, vidjet ćete i sam. I tako redom dok ne utrošim sve. Evo i posljednja korica 10. je stavljena. Ja sam ostavila malo fila da mogu da izmažem kompletnu tortu zato što trebaju one mrvice da se zalepe. Ima sasvim dovoljno mrvica da se cijela torta veoma bogato obloži, tako da će izgledati vrlo dekorativno. Ja uvek prvo stavim od gore, a posle sa strane polako i strpljivo lepim mrvice. Evo ovako, pa polako, malo će padati, ali tako mora, šta da se radi. Ja sam stavila ovaj salvetić i onda ove ostatke ponovo vratim u činiju, pa sve iz početka. Evo ovako izgleda, nadam se da vam se dopada. Ako vam se video dopao, lajkujte, delite i pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu i druženju sa mnom. Pozdrav!